najlepše kad se osjećam dobro, u stvari kada izgledam dobro, kada me on pozove, a nekad je dobro i kad me pozove. Ja sam otkrila da postoji taj čarobni svet bez urednika, na primjer, da zapravo sve ono što zamisliš možeš da preneseš bez bilo kakvog moderatora ili posrednika i samo mi je falilo da malo sednem pa da naučim tehnologiju, kako to sve funkcioniše. Ja sam tad postavila nešto što se zove Cyber kuhinja, web sajt koji je bio tako samo zabavan, samo je prosto bio manifestacija svega što ja mislim, volim i čime se bavim. I u neku ruku pretpostavljam da je to bila i neka vrsta ličnog izražavanja u smislu koju danas poznajemo i koji se zove blog. A onda kad se suštinski pojavio taj fenomen koji se zove blog, meni to bilo malo isto vrlo zanimljivo, ali nikako mi se nije... Pošto ja sama i dizajniram svoje stranice, meni ta estetska i vizualna strana poprilično bitna, tako da sve to što su nudili blogovi, to je taj prosto, ti imaš samo usability, sve ti je vrlo jednostavno da koristiš i kao naučiš čas posla, a meni se to nije baš toliko svidelo. Ja sam htjela da imam sajt koji ima sve moje tako šarene zvrce i šta mi padne na pamet i prosto ja sam sela pa napravila to na svom ličnom sajtu, nešto što je bio, što ja zovem žurnal of wannabe hipster u suštini, jer je to zapravo forma dnevnika i ja nikad nisam imala klasičnu formu bloga, da to prosto postaviš nešto i da imaš komentare, da ljudi mogu da komentariše onako kako je blog zapravo zamišljen, pošto to tako svidelo mi se da uvek kršim nekakva pravila, to zvali su me blogerkom, a ja to suštinski po svim tim pravilima zapravo nikada nisam ni bila. Ja sam se lično, ja sam to pisala, tako razne stvari, lično se obraćala kogod se javi, ljudi su to lično tako shvatili pa oni meni pisali mailove i tako mi zapravo suštinski komuniciramo. Ja se bavim nečim što je izrazito subjektivno, nešto što se meni dešava i ja to onda podelim sa drugima, a onda vidi vraga, ispostavi se da to isto i neko drugi ima vrlo slično mišljenje ili prosto nekako razmenimo ta nekakva elektronska osjećanja u svemu tome. Ja mislim da je internet preslikana slika sadašnjeg sveta i naše zapravo suštinske realnosti koje možda ti nisi svestan osim kad uđeš u računar pa vidiš šta sve tamo ima. Dakle, ja ne mislim da je to nikakva paralelna realnost ili da se na internetu događa nešto što se ne događa u realnom svetu. Da bi imaš neke veće mogućnosti nego u realnom svetu, ta strana tehnologije mi se poprilično sviđa. Zapravo da ti možeš sam da pokreneš revoluciju iz sopstvene sobe, da sam sediš i da napraviš film uz pomoć svojih drugara, da ti ne treba pomoć bilo kakve druge velike kuće ili kompanije, čak i da ti nisu potrebna tako velika sredstva. Isto tako na YouTube-u kao sedneš pa objaviš. Tehnologija je počela nekakav svoj razvoj, kad malo se pogleda istorija i onda kad su žene počele da izlaze iz onih uobičajenih svojih strogih kanona i struktura, zapravo negde sa feminističkim pokretom je čitava, ja nekako barem vidim, da je čitava tehnologija počela da se razvija. I vrlo mi je zanimljivo što sa pojavom žena, što je tehnologija postala estetizovana na nekakav drugi način, što su unele taj nekakav lični doprinos koji je nekako svima nama poprilično važan. Kada probiješ strah od tehnologije, probiješ nekako strah i od nekih drugih novotarija u svom životu, pa ti se otvori onako more raznoraznih drugih mogućnosti i počneš da tražiš. A žene kad počnu da traže i postavljaju pitanja, to je onda jako nezgodno, ja bih rekla. U nekim trenucima čak postaje i opasno.